Dobrodošli. Koliko puta ste poželeli rešenje za neprestani stres i neprijatne probavne probleme? Šta ako vam kažem da postoji jedan eliksir koji rešava oboje? Ostanite sa mnom dok razotkrivamo ovu temu. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam znanja o brzom samoisceljivanju posredstvom svoje svesti i znanja vaše duše. U ovom klipu vam predstavljam zašto je važan vitamin B1, to jest tiamin. Dalje, pojašnjenje specijalne tehnologije doktora Grabovoja za vitamin B1 plus, brojčani niz koji večno organizuje normu vašeg zdravlja i događaja. I vaša primjena od 1 do 2 minuta dnevno će biti dovoljna za ovaj B1 vitamin koji donosi ogromne dobrobiti i sad ćemo o tome razgovarati. Radimo učenje doktora Grigorija Grabovoja. Naša današnja tema je eliksir za nervni sistem, rešenje za stres i loše varenje. Vitamini, brojčani niz 314 891 21 871. Imate ovaj brojčani niz, ako ne možete da ga upamtite, dovoljno je da znate svi vitamini 314. I onda sa tim bukvalno možete ceo dan da upravljate i da činite sebi dobro i celom svetu. Dakle, da normirate stanje vitamina bukvalno kod svih. Vitamini su organska jedinjenja. U čovekov organizam dospevaju u malim količinama putem hrane. Bez obzira na to, vitamini su životno važne materije. Zajedno sa fermentima, vitamini obezbeđuju normalno odvijanje biohemijskih reakcija u živom organizmu. Svi vitamini se mogu podeliti na dve velike grupe. Na vitamine koji su rastvorljivi u vodi i vitamine koji su rastvorljivi u mastima. Pošto B1 vitamin spada u grupu vitamina koji su rastvorljivi u vodi, brojčani niz za sve te vitamine koji pripadaju ovoj grupi je 316 491 219 78. Vitamin B1, poznat kao tiamin, igra ključnu ulogu u održavanju zdravlja. Evo nekih njegovih glavnih funkcija i koristi. Metabolizam energije. Tiamin je esencijalan za metabolizam ugljenih hidrata, pomažući u pretvaranju nutrijenata u energiju. Funkcija nervnog sistema. Podržava zdravlje nervnog sistema i neophodan je za prenos nervnih signala. Kada imate dovoljno vitamina B1 u svom organizmu, naravno i ostale elemente u normi, vi nemate stresne situacije ili vaša reakcija na stresne situacije je uvek mirna. Dakle, za zdravlje nervnog sistema je izuzetno važan ovaj vitamin B1 i on je neophodan za prenos nervnih signala. Kardiovaskularno zdravlje održava mišićnu funkciju srca i pomaže u prevenciji nekih oblika srčanih oboljenja. Podrška probavnom sistemu pomaže u proizvodnji želudačne kiseline, što je važno za normalnu probavu. Podrška mentalnom zdravlju, poboljšanje raspoloženja, prevencije i tretmani kod depresije i apatije. Vidite koliko vitamin B je važan za depresiju i apatiju, da to nestane iz života oni koji imaju problem sa tim. Podrška očima i vidu, očuvanje zdravlja očiju i prevencija katarakte. Imunološka funkcija podržava imunološki sistem, pomažući telu da se bori protiv infekcija. Nedostatak tiamina može dovesti do stanja poput beriberija, koji uključuje simptome kao što su slabost, bol u mišićima, loš apetit i srčani problemi. Dakle, važno je osigurati dovoljan unos tiamina. Kada čovek osjeća veliki umor, može uzrok biti nedostatak tiamina, slabost, nedostatak energije i tako dalje. Dakle,
odmah radite minut, dva dnevno, nekoliko dana da biste poboljšali stanje i doveli u normu. Ukratko, vi treba da preslušate ovaj klip, ako treba i više puta, da ispišete brojčani niz na bolna mesta ili na majice i da radite koncentracije bar 1 do 2 minuta dnevno, više puta. Možete ove tehnologije raditi za sebe i bliske osobe, ali najbolje je svima podeliti ove linkove i znanja. Svako mora da nauči da upravlja sam i da se isceljuje sam, jer kako kaže doktor Grabovoj, mi nismo posao na zemlji završili ako i jedan čovek misli o bolesti, starenju i odlascima. Dakle, svako mora da nauči tehnologije nove svesti koje je on dao. I sada konkretno prelazimo na tiamin ili vitamin B1. Ima hemijsku formulu C12H17N4OS, a brojčani niz je lak za pamćenje. Pogledajte 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 8, 9, 7, 8. Ako znate da je dovoljno da upamtite samo prve 3 cifre, onda je zaista lako. Vi možete i prvi 5 da upamtite, 1, 2, 3, 4, 5. I to držite u svesti i punite svaku svoju ćeliju i organizam neophodnim vitaminom B1. Dakle, šta kaže Grabovoj u ovoj knjizi Normiranje sastava hemijskih elemenata koncentracijom na brojeve? Vidite kako knjiga izgleda u uglu desno dole. Grabovoj kaže tiamin je neophodan za normalni rast i razvoj ljudskog organizma. Pomaže normalni prenos nervnih impulsa u mozak i ka perifernim nervima. Učestvuje u metabolizmu masti i ugljenih hidrata, u održavanju normalnog rada srca, nervnog sistema, sistema za varenje. Izvori vitamina, on kaže to integralni pšenički hleb, svinjetina, dimljena slanina, ovsene pahuljice, semenke suncokreta, soja, pasulj, grašak, spanać i tako dalje. Kako se radi koncentracija? Treba se koncentrisati na prvi 6 simbola hemijske formule. Koji je prvi 6? Evo vidite, ja sam ovde ih obeležila ljubičastim. C12H17. Dakle, koncentrišete se na ti prvi 6 simbola i ovde gore, gde vidite celu hemijsku formulu, na 3 simbola strukturne formule koja se nalaze levo. Evo imate strelicu i vidite, to je H3C. Znači, koncentracija se radi istovremeno na prvi 6 simbola hemijske formule C12H17 i gledate strukturnu formulu, ovu gore desno u gornjem ćošku, H3C. Kada idete tokom dana, dovoljno je da jednostavno kažete ponavljam onu tehnologiju koju sam već radio, stavljam je u funkciju i izgovarate 1, 2, 3, 4, 5, koliko možete da se setite cifara, najbolje je da znate prve 3 cifre, ako ne znate sve, ali ovde možete i 5 cifara da upamtite, 1, 2, 3, 4, 5, zato što jednostavno se tako brojevi nižu kada ih izgovarate. I ovo treba da slikate, da imate u vašem mobilnom telefonu. Dok se ovo sve objašnjava, to izgleda komplikovano, međutim sve je krajnje jednostavno. Čim ovo provežbate 1 put, 2 put, 3 put, to zaista postaje mnogo lako i imat ćete sliku ove hemijske formule u vašoj glavi posle bukvalno par vežbanja. Sad interesuje nas i brojčani niz koji večno organizuje kako normu zdravlja, tako i normu događaja. Znači, u DNK je kodirana genetska informacija o gradnji različitih biopolimera molekula od kojih su sačinjene ljudske ćelije. Ti biopolimeri molekuli se mogu podeliti na nosioce informacije budućeg, tekućeg i prošlog vremena, koristeći nadgradnju informacije u vidu večnog budućeg vremena posredstvom koncentracije na nizu 8947881 možete postići da ta nadgradnja određuje stanje tekuće informacije koje kod čoveka
večno organizuje normu zdravlja i događaja. I tekako nam je važno da imamo brojčani niz koji večno organizuje kako normu zdravlja, tako i normu događaja. I ovaj brojčani niz možete isto zalepiti na telo ili ispisati flomasterima, onima koji se ne ispiraju u vodi, tekstilnim flomasterima, na majice, bele majice možda koje nosite tokom zime i stalno ćete imati isceljujući efekat, jer brojčani nizovi su vibracija Boga. I to je energija Boga. Dakle, odrađeno je već sa informacionog do energetskog nivoa i vaše je samo da radite koncentracije i da imate brojčani niz do tela. I onda to prelazi u materiju, materializuje se zdravlje. Dakle, ovu knjigu treba da ima svaka kuća. Normiranje sastava hemijskih elemenata koncentracijom na brojevima od ogromne je pomoći jer su tu brojčani nizovi za sve hemijske elemente, vitamine, belančevine, lipide, hormone. Tu je hemijska formula sreće, ljubavi, snage, eliminacije straha. Kada radite sa brojevima za eliminaciju straha iz ove knjige, svaki strah za 7 dana vi do uzroka možete da eliminišete. Znači ne ono da se stalno vraćate i da radite jedan te isti strah, radite 7 dana i taj strah nestaje. A ako imate neki drugi strah, opet odvojite 7 dana i radite sledećih 7 dana. I tako radite sve do nestanka svih strahova za koje osjećate da negde imaju stanište u vašoj svesti, u telu, u vašem umu. Znači, mi treba da živimo čistu ljubav bez ikakvog straha ili stresa. Znači, nabavka knjige ide na +381 607 25 29 29. Ja vam želim da vaš nervni sistem bude u normi, srećan i zdrav. Odradite ove tehnologije par puta dnevno po minut, dva. Zaboravite na stres i na loše varenje. Hvala što ste pogledali video. Pretplatite se na naš kanal kako biste bili obavešteni o novim tajnama za večno zdrav život. Ako vam se video dopao, lajkujte ga i kliknite na zvonce. I možete ga podeliti onima kojima želite i oni koji su duhovni tragaoci i oni koji su se već probudili i traže nešto što će da im ispuni život i dušu. Prijava za obuke, znači obuka Duša vodi, uspeh prati, traje 5 meseci. Dobijate 29 seminara o duši uživo online. Dakle, bit će 29 dugačkih seminara po 4 sata i 29 koncentrovanih istih tih seminara u sat vremena gde će biti samo tehnologije. I ja znam da mnogi vole samo te kratke seminare, kažu nemaju vremena za ove dugačke, ali dobit ćete jedno i drugo, tako da mislim da će to biti najbolje ulaganje u vašem životu, bukvalno za vaše kompletno ispunjenje i životnu radost. I evo sad je nova godina, možete sebe častiti naravno i učiniti nešto najbolje ikada. Jer ova obuka u duši koju god prošao ulazi u stanje trajne radosti i sve rešava jako brzo. Pre su te obuke u duši imale 16 seminara. Ja sam sada povadila iz čitavog opusa doktora Grabovoja bukvalno sve seminare o duši. Stigli su od prevodioca, redigovani su i sad ih pakujemo u PPT materijale. Dakle, obuka koja ima sasvim drugačiji, dublji uvid u odnosu na one pređašnje obuke. Naravno, kako mi više napredujemo i rastemo, tako i Bog otkriva više znanja, otvara se i dublje jasnoviđenje, jasno znanje, jasno osjećanje, jasno slušanje i to se razvija kod svih. Dakle, imate tu individualne treninge 1:1 i ukupno 21 sesiju, imate praksu 105 dana koju radite lično sa mnom. Znači, ne radite sa nekim drugim, radite sa mnom, to je moj mentorski rad sa grupom i sa svakim od vas pojedinačno kome bude trebala pomoć. Dakle, ova obuka Duša vodi, uspeh prati, podrazumeva 5-mesečni rad, intenzivni, svakodnevni i mene i trenera.
A platforma Uspeh 100%, tu imate više od 30 seminara koji su snimljeni u koncentrovanom i jasnom vidu. Seminari traju oko sat vremena. Imate i ogromne bonuse u vrednosti od 2500 € za uplate do 30.12.2023. i jedinstven pristup po jednoj ceni od 250 € ili 29.000 dinara. Link je ovde, znači sad smo uradili konačnu prodajnu stranu za ovu drugu ponudu, Uspeh 100%, a za prvu ponudu ja sam završila i sad dizajniramo stranice i sve to traje, verujte, po mesec, dva se piše jedna prodajna stranica tog tipa, tako da nema ništa za minut, dva ili dan, dva, ali verujem da ćemo završiti to i sutra postaviti na sajt i ovu obuku Duša vodi uspeh prati. Sad imate na sajtu urađen, znači prodajni deo Uspeh 100%, pa pročitajte šta tu ima za vas. Ako vam se to dopada, onda možete to sebi pokloniti za novu godinu ili nekom najmilijem. Ja vam želim da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Budite večni i budite srećni.